slušaj, ti si imao fenomenalnu stranku. Stranka običnih pijanaca. Partija običnih pijanaca. Ja sam bio kandidat u tvojoj stranci nekada davno. Ja ne znam da li bi me sad primio. Ja sam sada običan član. Zato što sam podneo ostavku iz moralnih razloga, 8,5 godina ne pijem. Ne piješ, da. Alkohola kod nas lepo u statutu piše, ko ne pije, ne može da bude na rukovodećim mestima u partiji. Sada je predsjednik Džigi. Da. Džigi Bavu. Džigi Bavu je sada predsjednik, ali kad se napije, izbaci celo članstvo. Ozbiljno? Da, i onda i predsjednik, i član, i sekretar, i blagajnik. Pa kako na to gledaju nevladine organizacije? Ne znam. Ne znam, trebalo bi da se pobune. Trebalo bi. Slušaj, bilo je, jao, pa ja sam glavnu stvar zaboravio, bre. Pa ti si jedno vreme bio i predsjednik, pa ne, ti si i danas, jer mi nismo opozvali. Predsjednik vlade nezavisne NDK. Države, NDK, nezavisne države Kalemegdan. Jer imaš ti ono, imaš ovaj... Imam ja tu člansku kartu. Člansku kartu, da pa me. Ne člansku, nego ti imaš beđ, ti si predsjednik vlade. Da, ja se zalagao i za nezavisnu državu Palilula. Jesi, jel? Pa kako da ne, imamo 600.000 stanovnika, najveća opština u gradu, to je više nego Crna Gora. Pa čekaj, pa dobro. Imamo aerodrom, Lisići, Jarak, infrastrukturu, bazen. Međutim, ovo je geopolitička karta Srbije. Dobro. Pa ti, da nije članak od tebe ovo... Jeste, to je jedna od tih kolumni. Gde će Srbija biti podeljena, ja ovako da skeniramo, dobro, na 26 ili 28 nezavisnih država. Stvarno? Ja sam provalio da je to u planu, tako da NDK neće biti usamljena u svojoj nezavisnosti. Dobro. Ali poštujte, jer je ona prva. Recimo, kažu ću ti nekoliko. Da čujem. Autonomna Mađarska Vojvodina Sabatka, pod upravom velikog blagajnika Jožefa. Dobro. Pa autonomna Mađarska Vojvodina Ujvidek, pod upravom Vojvode Nenada Ličkog. Dobro. Pa Panonski Montenegro, glavni grad Vrbas i Lovćans. NDŠ, nezavisna država Šokadija, pa Rusinska republika, pa Beogradski pašaluk pod vlašću velikog paše Borisa Žutog i malih subaša Mlađana od Vlasotinaca, Ivice od Marice, Miki Mausa i ostalih velikaša, Čivijaška republika, slobodna bescarinska zona Loznica, ovo je lepo, SSSRS, socijalistička samoupravna sovjetska republika Stig. Stig. Predsjednik drug Marko. Od Požareca. Dobro. Kraljevina Gornja Šumadija, dinastija Karađorđevića, glavni grad Topola. Kraljevina Donja Šumadija, dinastija Obrenovića, glavni grad Kragujevac, Bidžalend, Moravska Despotovina, tri glavna grada Jagodina, Ćuprija i Paraćin, Despot Palma, normalno, Vlaška, Timorska krajina, samoproglašena još uvek u borbi za nezavisnost, Kneževina Čačanija i Dragačevo pod upravom velikog kneza Velimira I., Užička socijalistička republika i Sao Zlatibor, Mokrogorski emirat. Trenutno, dobro, emirat, ali... Trenutno uzdrman seljačkom bunom. Bunom, dobro. Dobro. Carevina Čarapanija, dinastija Hridanovića, Sandžačka Džamahirija, glavni grad Novi Pazar, po zajedničkom upravom velikog vezira Sulejmana i Rasi Mage Pazarca. Južna Srbija, glavni grad Niš, autonomna pokrajina Leposavić, nepriznata. Autonomna pokrajina Gazivode, glavni grad Zubin Potok, takođe nepriznata. A kad će biti priznata, ne znamo. Trepča, jedna od SAD. RRR, Romska republika Romanija, glavni grad Vladičin Han, pod upravom orkestra Bobana Markovića, deo Srbije pod bugarskom okupacijom. 27. Albansko-američka autonomna pokrajina Kosovo, glavni grad Bonstil, zamenik glavnog grada Priština, zemlja heroja i heroina. I 28. država, nezavisna država u pokušaju Gora, glavni grad Dragaš. Ja pročitam sve. Mene nema ovde. Nismo tu, još uvek smo mikro. Mikro. Mene i tebe, jer ja sam suveren, ti si predsjednik vlade. Bila su interesantna ministarstva koja smo osmislili, Bora i ja. Ja se ne sećam više, znam da je kapetan Dragan bio ministar vojni. Posjetio sam ga u zatvoru. Jesi ga posjetio? Ma, cijela ta priča o kapetanu Draganu je li imao Scheveningen, zatvor, pardon. Zatvor je vrlo neprijatan. A misli, a da. Tamo. Da.
Vrlo i neprijatan. Zatvor je uopšte neprijatan. Generalno, naravno. Generalno, da. A oni imaju tamo neka bela odela, a na Rajsvesu su je katanac, što je vrlo... Da ne bi skidali... Kep je u dobroj formi i sve to posledica sukopa između Mardoka, izdavača svetskog imena, da, i kapetana Dragana, jer je Mardok objavio u nekim svojim novinama odredi smrti kapetana Dragana. Da. Ovo je se pobunio, pošto njegova vojska je bila vojska jedna. Sasvim disciplinovana, koja nije pravila ratne zločine, ali Mardok je vrlo blizak poziciji u Australiji. To je praktično sukob tvrdoglavih. On je počeo da fabrikuje sve dok je u Hrvatskoj, koji bi kapetana okrivili kao ratnog zločinca. Vrhovni sud je dva puta već odbacivao tu ekstradikciju kapetana Dragana. Jer u tom slučaju, ako bi bio napravljen takav presedan i državljanin Australije bio izručen Hrvatskoj, onda i onih 20.000 izbjeglica, jedan deo Sidneja, jedno pregrađe, zovu Mali Benkovac. Takođe bilo u opasnosti da bude proteran iz Australije. Zvao me nekdaj skoro Lane Gutović i vidim nešto, neki broj da Bog sačuva. Iz Australije. Kaže, idem da posetim kapetana Dragana, šta mu poručiš? I ja sam naravno mu poslao jednu specifičnu poruku. Ne mogu, kamere ne trpe to. Naravno, on ju uzvratio istom merom i tako dalje. Ali, mislim da je ministar za informisanje tada bila Mila Štula, je li tako? Jeste, Mila Štula. Bora je imao sa... Zasedao je sa vladom ispod jednog... hrasta, ispod jedne, ne znam, bukve i tako dalje. I onda smo išli na to da napravimo blagostanje u državi NDK. Imali smo svoj novac, kuniće, kuniće da bome. I da u jednom trenutku Bora da ostavku, a da vladaju biljke. Je li tako? Državom i pametno. I pametno, jesno. Čuo sam da se ti posle, kako ja to da zaboravim, ovde nije mi jasno. Ti se malo uparložio, živeo si dosta sa tom ulogom predsednika vlade i onda si posle digao ruke. Evo te smeni neka bukva opet tamo. Pa ne bi bilo loše. Ne bi bilo loše. Ne bi bilo loše. Slušaj, slušam te ovo kako govoriš i vidim da ti nemaš dlaka na jeziku. Pa... Znam šta hoćeš. Znam tačno šta hoćeš. Pa to što hoću, ispunim. Onu bezobraznu. Onu bezobraznu. Pa nije to kako bezobrazno. Sve što ti kažeš, ništa nije bezobrazno. Pa ja mislim da nisam opsao nikad u životu. Ne, ja ne znam da si ti opsao. Ili da si išto bezobrazno rekao. Lezi s bilo kojom curom. Da. Obrijana riba svaka. Ili je p***a sa frizurom, ili uopšte nema dlaka. A ja i slični jednici, tražimo dlaku na p***e. Nećemo dlaku u jajetu, nego na p***e da je tu. Dobro, u redu, nek ima dlaka, koliko da se u tangi skrije. Ja nemam dlake na jeziku, p***e se danas previše brije. I onda shvatim da serem nogo. I da razmišljam previše strogo. I bez dlaka valja svaka. I bez malja svaka valja. Vredi para dobra stara, dlaka zvana Dilindara. Sada smo zabranili za ispod... Ne, ne, šta su zabranili? Zabranili smo emisiju za ona ispod 25 godine. A da, vi ispod 25 godine nemojte ovo da slušate. E, slušaj, meni se desi jednom... Daj da odem u jedan elitni beogradski restoran i neće mi verovati, Boro, nađem jednu dlaku ovoliku u... unazam nekom jelu. Ja zovnem kelnera i jao, izvinite, na račun kuće, ne znam ovo, ono, ne, kažem ništa. Ajde, kažem, nećemo praviti pitanje, međutim, prelomimo neku, kako se zove, onu orasnicu, kad opet dlaka tamo. I to je već, to nisam istrpio. Ja uzmem, kažem, kelner, donesite mi jedan parče papira i napišem ovako. Odu dlaci.
Kažem ovako, četka je od dlake, bilo ma kakve, boje ma koje, može biti plave, bilo ma otkud ili sa glave. Dlaka uvek predstavlja nešto jer se ispravlja i grči i vešto. Čas je vidimo pruženu dugu gde bori na kragni pravi prugu, čas je vidimo zgrčenu jadnu gde neku rupu pokriva gadnu, na primer usta i očne duplje ili nešto tome slično šuplje. Ali povest njena, gora je no svaka, sirota dlaka, sirota dlaka. I onda sam rekao, zovno šefa sale, kaže, sad ovo nosite i svakog jutra na kolegijumu ovo pedagoški. Pedagoški. A ja neću nikom pričati za ovaj blan koji je bio ovdje. Pesma je fenomenalna. Pišem ja i ozbiljnije pesme. Ozbiljnije pesme? Da. O ozbiljnijim pesmama ćemo malo kasnije. Zašto smatraš ovo neozbiljnom pesmom? Pa ne, svaka... Ne, molim te to da mi radiš. Ne, mislim, to je vrlo ozbiljno napisana pesma. To će jednog dana biti pesma nad pesmama. Ti ćeš celo tvoje... Znaš ti da imam knjige sve tvoje? Pa dobro, pazi, imam moje, to radi isto. Tvoje životno delo kompletno imam u... Svaka čast. Čekaj, možda si umeđu vremenu izdao neku zbirku, a nisi mi obavestio. Nisam, ali spreman se da od kolumni koje radim u frankfurtskim vestima napravim. Već godinama radim kod njih i napravim jednu dobru svaštaru praktično koju bi bilo svega. Da. Čekaj. I pesama i, i tako, i putopisa maltene, i biografije, i fotoreportaža, i fotomontaža, i svega. I brebuse. Brebusi su jedna čudna forma. Šta su brebusi? Nemoj, ne, to ćemo u drugom delu. Ali ajmo sad da presečemo ovde sa jednom muzikom, pa onda da zovnemo nekog da nam predstavi restoran, a mi onda ćemo nešto da konzumiramo i nastavljamo priču. Dobro, ali pre toga da ti kažem tekst, da bi znao da reaguješ. Ajde da čujem. Ja sam odrešio Gordijev čvor, još si jasan čvorova, ne mogu da nađem odgovor, ljubavi nema ni od korova, da li je ljubav? Ja koji hieroglife čitam i pišem na ćirilici, čudom se čudim, pitan se pitan suda i u svakoj prilici, gde li je ljubav. Onda ide refren, bio sam pravedni osvetnik Zoro, poznati pevač velikog benda, a ti si rekla, ne seri Boro, ovo je priča bez happy enda. Sad mi moram se podsjetiti. Šta je Boro? Pronađen iglu u plastu sena, svetlost u tamnom vilajetu, ne pitam nikada koja je cena, ti onda tražiš dlaku u jajetu, gde li je ljubav. Ja sam izvadio mač iz kamena i usput točak izmislio, bez opekotina izašao iz plamena, ali sam kod tebe izvisio, bio sam pravedni osvetnik Zoro, poznati pevač velikog benda, ti si rekla ne seri Boro, ovo je priča bez happy enda, gde li je ljubav. Savršeno. Milan Pavlović, menadžer restorana Porto, glavom i bradom, plavok, stasik, evo on će da nam kaže nešto o ovom restoranu. Rekli smo 12 restorana u svetu. Gde ta magična cifra restorana da već postanete magnati restorana koji u kojima se konzumira riba morska. U kom smislu misliš? Pa u kom smislu, koliki je to broj? To je broj od 12 restorana. Pa od 12, pa ja vama kažem 12 restorana. Da vidimo koliko je li sa 20, sa 30, sa 40. Pa sve zavisi gde ćemo se zaustaviti. Zaustaviti, ja. Za kratko vreme ste vi napravili mnogo restorana. Tačno tako, i ovo je postao brend u celom svetu, malte ne, a naročito u istočnoj Evropi. Znači, Porto sistem i Porto način usluge je taj koji je sazdan na jednoj ideji gazde Dušana Radovića, koji je napravio restoran na bazi neke ideje o pijaci, o vrsti pijace, riblje pijace, palube broda i neke transparentnosti menija koja se može vidjeti na našem pultu
i to je ono što je specifično za ovakve restorane. Znači, 12. u svetu. 12. u svetu. Nikad ne propustim da onaj glavni, ja ne znam, u Moskvi. U Moskvi, koja je ulica, tačno, ali imam snimke, svaki put kad odem na putovanje, ja počinjem sa boravkom u restoranu Porto. Znači, tu uzmemo energiju, kalorije. Za neka nova. Prostacije. Ima prostacije. Ima prostacije. Ima prostacije. Ima. Ima. Ja ih zovem prostacije. Da. Ali, to su proteini tog porekla ribljeg. Tačno, tako. I onda nas to drži u nekoj ekspediciji tamo na severu. Sistem je takav da je ovaj restoran napravljen i sazdan samo na morskim specialitetima. Znači, samo morska riba, znači mekušci i školjke. Znači, ignorišete one ribe koje je malo reka, malo more, malo se i to. Da, to ignorišemo. I treba ignorisati. Ovo je ipak nivo. Dobro, jeste, u redu morska riba, zavisno je od ukusa, ali svaka morska riba ima svoj pandan. Da. U rečnoj vodi, recimo brancini, smuć su... Tu negde? Tu. Tu ne. Da. A kečiga i recimo trilja. Da. Isti faza, specifični. Mi smo našli... Ihtiologa. Ihtiologa, pored sebe. Pesnika i ihtiologa. Uvek ga je riba... I Vuk i ja volimo ribu. Volimo ribu, ali je ne jedemo. On je... Da, ne jedemo, ali Tu nešto sliši. Da. E sad, znači morska riba, ovde nema šta nema od morske ribe, je li tako? Sve morske ribe, dolazi nam dva put nedeljno sa mora, mislim, uvoz iz Italije i uvoz sada iz Crne Gore. Iz Crne Gore? Da. Znači, sve je internacionalno. Šta je sa ribom plemenitom, ova riba plemenita, to je riba druga Tita. To je iz njegove pesme. To je negde tamo Istra. Evo sad se baš tu ulože oko tog dela koji si ti opevao mnogo, mnogo davno. Možda i Hrvatska neće ući u Evropsku zajednicu zbog tog prostora. Zbog vaše pesme. Da. Zbog toga ulože 22 sporna mesta na granici Slovenije i Hrvatske. Jel? Previše. Nije moglo da stane sve u vašu pesmu. Neka rešavaju. Kažite mi, znači 11 godina postojite. Da, znači tako. Ko su gosti ovde? Ja kad god dođem ovde nađem izuzetne ljude. Tačno, gosti su viđeniji ljudi ovoga grada, znači umetnici, političari, poslovni ljudi, znači to su gosti ovoga restorana. Pa umetnici teško da dolaze ovde. Dolaze, nije da ne dolaze. Dolaze, jel? Bio sam ja. To je bio i gost. Da. Bora i... Mnogi drugi da ne nabraja sada koje sve razio. Ono što interesuje uvek gledalce, cene. Cene. Cene su u odnosu na druge restorane ovoga tipa u gradu ipak pristupačnije. Bedne u odnosu na njih. U odnosu na njih, jel? Tačno. Kažite mi kako da dođu ovde? I kako da se parkiraju? Je li ovaj parking ovde do vas? To je naš parking. Imamo našeg čuvara koji čuva automobile gostiju, znači vlasnika automobila. A najlakše je doći, samo se spustiti od Narodnog pozorišta i doći do kraja, do pruge. Do pruge. Da. Znači, prugu ne prelaziti. Prugu ne prelaziti. Kad vide prugu, neka stanu. Neka stanu i neka se parkiraju na našem parkingu. Da, bom. Eto. To je najbliž. Ništa lakše. I blizu. I jednostavno. Jednostavno. Da, bome. Ovde je divno, toplo, čovjek se osjeća prijatno. Tačno. Kao da je na moru. Na moru, tačno. Tako, ovaj deo je deo koji liči na palubu. A donji deo je deo koji liči na pijacu. Na pijacu. Riblju pijacu. Jasno. To je ideja. Uživao sam... U Španjolkama ili... Ne. Tako ne. Baš sam bio ujutro... Prodaju ribu na pijaci i to je neverovatno. To je prodaja na veliko, pa se glavni restorateri sa čitave obale, katalonskog dela obale, tu snabdevaju. Neverovatna količina i raznovrsne ponude. Takvih, ja volim da odem negde kad odem, gde je neko atraktivno mesto, pa negde blizu mora ili možda čak i blizu neke reke velike. Sećam se
Bio sam negde u Sibiru, pa pored reke Jenise, pa kakvih sve riba je, to nikad očima nisam vidio. Oni ih suše, jedu suvu ribu, tamo je to uobičajno sušena riba. Pa kod nas to ređe, ja sam sušeno... Šaran, da. Dobro, sad je počeo šaran, nekad je samo bio bakalar, ali to nije naša riba. Da. Onda imate i dimljenih riba, da se dime na... Dimljene ribe, da. Dimljeni šaran ili krap. Je li imate zbilja ovde bakalara? Nemate. A njega je teško spremiti, komplikovano, a mnogi ljudi ga i ne vole. Nije, pa lep je, nemoj kad se lepo spremi. Kako ko voli? Saint-Pierre, List, Branci, Orada. Da. I turistički zubatac. Ja bih te, Boro, molio da ostaneš u granicama pristojnosti, da zubatac si sad rekao dok sam ja počeo da govorim. Onda škarpina. Da, škarpina. Škarpina je super. Pa ja mislim i kernja i nešto. Kernja, škarpina. Da, pa nije ni sabljarka baš. Da, pa onda morski pas. Da. Koliko dana u godini ovaj restoran radi? Ovaj restoran radi non stop. 365 dana. Subota, nedelja, praznik, sve. Sve radi. Ne čeka se nova godina ovde? Ne, nova godina se neče. Dobro. Mislim, ovo je ipak specifičan restoran. Ali posle nove godine može, mogu ljudi, kad se najedu prasetine, ne znam, ovo, mogu malo da olakše. Ovo je uglavnom mediteranska neka kuhinja, je li tako? Tačno tako. Pa nije Bora naivan. On je mogao da nazove svoj orkestar nekim plodovima tora, recimo. Da. Ali nije. Nije. Mogao je teleća čorba da bude. Da. Na šta bi to mislili? Ali ipak je ostala riblja čorba. I ostao je brend riblje čorbe, kao što je i brend restorana za morsku i mediteransku ishranu Port. Da. Tako da je to to. Dizajner s kojim sarađujem, Jugoslav Vlahović. Da. Već više od 30 godina napravio je taj zaštitni znak. Naš, ono riblje kost. Ono je Jugoslav, jel? Da, a firma Fishbone je mnogo mlađa od riblje čorbe. Jednostavno, bogati i moćni maznuli znak. Pa dobro. Ne, to je lepo kad te kradu. Da. To je znak da vrediš. Da vrediš. Milane, da li ima nešto da nismo rekli, a trebali smo da kažemo? Vina. Vina Milo Orilas. Dok je Mila ovdje. Da. On kao bivši pijanac to tvrdi. E, ja se naježim ceo kad vidim bivše pijance ovdje. On je imao takvu karijeru ispred sebe. Bio je predsednik jedne partije. Partije običnih pijanaca. I sada svrgnuli su ga neki. Njegovi učenici. Da. Njegovi aktivisti. Ali osipa se članstvo. Da. Ne. Sad raste članstvo. Ljudi u beznađu, posrću i biva sve više njegovih članova. Da, bio više pijanac. Milane, ništa, jedino da nam se ovo ne ohladi. Kako da ne. Da mi probamo nešto, da preporučimo gledalcima Art kanala, a onda da nastavimo priču. Samo izvolite. Bilo mi je drago. Hvala vam. Molim. Restoran Porto. E sad, pazite, to je velika enigma. Ja nisam znao na početku koji je broj. Nekad je bio Francuska 52, sad je Georgea Clemenceau 20. E, ajde, snađite se. Kako da se snađu, teško meni. Dobro, jeste. Stari restoran, preteča svih ribljih restorana u Beogradu, Porto. U svetu ih ima 12, u Moskvi 4, u San Petersburgu 2, u Almati 1 i tako dalje, i tako dalje. U Rimu, ne znam gde ih. Čuo sam da ih ima i u Beču, Parizu. Da li su zaživeli, ne znam. Ali, videli ste ovo čudo ovde? Klopali smo, zaista sjajno. Šta kažeš? U to ime jedna pesma o ribi. Neću, čekaj, ajde prvo mi reci utiske tvoje, molim te, impresije. Ne, oduševim se, stvarno. Oduševim se. Da. Pesma o ribi. Pati duša napaćena, gore nebo, dole trava, ona leži razgaćena, malo ribu provetrava. Jeste zvezda baš upekla, i od znoja svi su mokri, i u hlad si ti utekla, ali barem ribu pokri. A ja gledam netremice, iskaču mi nejebice, i padam mi poteže,
što se ona proteže. Lepo. Surova. Surova pesma. Surova do bola. Pa dobro, pa zašto, ne, ja tebi zameram, što si rekao ovo pokri se. Zašto pokri? Pazi, vrlo te često citiram u posljednje vreme, nikad nisam bio kod lekara, odem jednog dana i oni kažu, ovo ono, ja kažem, slušajte, Bora Čorba kaže ovako, bolestan sam još od obdaništa, doktor kaže da mi nije ništa. Imaš ti nešto bolje? Imam. Hajde da čujem. Imam. Po istini to događaju. Dobro. Jedan naš Šumadinac. Uh-huh. Dotišu kod lekara. Ne smijem da jedem masno, ne smijem da jedem slano, ne smijem da ležem kasno, zato što ustajem rano. Uh-huh. Doktor mi je sve zabranio, da bog da se on tako hranio, pa od čega ću bre da umrem. Alkohol ne smijem da pijem. Od silnih dijeta se sušim. Kad pušim, ja se krijem. Moram da prestanem da pušim. Doktor mi je stavio veto. Da bog da on prošao sve to, pa od čega ću bre da umrem. Da krešem i onako ne mogu. Od boleština se čuvam. Neću ni da pominjem drogu, ali ne smijem ni da duvam. Lekar mi je sve ukinuo, da ne bi prerano uginuo, pa od čega ću bre da umrem. Da umrem. Velika enigma, veliki znak pitanja. Ti si jednom, našto si malo ruinirao zdravlje i napisao si onako pun sete, mada te ne znam setnog, znam te kao optimistu, ne znam šta ti je bilo, pa si ispričao, sad ne mogu da dignem nogu, ali a kamoli... Kako beš? Evo, ga se sedim. Ne može iti. Evo, sedim, ali situacija se promenila. Promenila se situacija. Absolutno. E pa to me raduje, to me raduje. Međutim, da vam kažem, dragi gledalci, malo smo nepripremljeni za ovu emisiju, jer nismo hteli da se pripremamo, pošto dosta dobro poznajemo. Ja sam jednom sa Borom bio u jednoj emisiji, pokojni Mića Mini Maksije vodio tu emisiju, i tek napisana pesma još je mirisala na hemijsku olovku, na mastilo, ne znam, Bora je svoju poslovičnu svesku otvorio i pročitao pesmu. Vidi koliko ih ima. Naime, Bora je humanitarac. On je pročitao u Novostima jednu vest da jedan mladić negde iz Kuvajta ili u Kuvajt otišao na medeni mesec sa svojom izabranicom srca svoga i navalio onako komutav i 6 dana po 7 puta nekoliko puta dnevno. Dnevno, ne, mislim po 7 puta. I naravno 6. dana je kolabirao. Bora potresen, napiše pesmu. Sećaš se te pesme? Ne mogu se setim pesme. Govorio sam na koncertu u Beogradu. Da? Pa je imamo snimljeno. A imaš? Postoji snimak. Da? Pošto smo integralno objavili ceo koncert. Pa možemo to da pustimo sa koncerta. Za koncert. Mm-hmm. Ja se sjećam da je on hteo još da trpa, pa je bio bled, kokrpa. Bole jaja, osnošaja. On je hteo još da trti, ali mu se u glavi vrti. Znam da je ambulantno bio. Da, ambulantno je odnesen i tako dalje. Javile su onda vesti da je bio u nesvesti. Strašno, nemoj, ja se potrešim. To je jedna tužnih pesama. Jeste. Međutim, šta mene impresionira kod Bore, sjajnog pesnika? On uzme temu bilo koju. On može sad o ovom slaniku, o ovom bokalčetu ili ne znam šta je, o ovoj čaši, on može da napiše pesmu. Dobro, to je stvar zanata. Nije to zanata. Ne, to je znak kreativnosti. O Mišu Petroviću, kad si mi pisao pesmu. To je sjajna Lušak. pesma karaktera. Jel mogu ja početi, a ti da nastaviš? Ajde. Kaže, da li je ovo... Jel to umiruće krik? Ili slonovski besni rik ili Ilija Gromovnik? Leš tvrdi da nije on. Nebo nema takav ton. Gromu nije takav ton, a 100% nije slon. To ti prđe Petroviću Mišo. Prđe Mišo i još se utišo. Tako prđe ne može biti grđe. Od njegovog... Ne, od Liježu, planine i brda. Da, od njekuju planine i brda
od njegovog urnebesnog prda. Tako. Veličanstvena pesma. Dobro da ne pominjemo pesme o jahtama i ne znam da, šta. Da, da, da. Pa dobro, svakako, zaista o svemu može se napraviti pesma. O svemu. Slušaj, Boro, ispričaš ti jedan vic, ti si ekspert. Slušao sam te. Kad pričaš viceve, malo pre si pomenuo lekare, ja setim jednog vica. Ne, ozbiljno. Dođe pred čekaonicom, bezbroj ljudi čeka, lekar mora negde da ide, ima neku svoju privatnu obavezu i kaže, žao mi je, ja moram da idem, dođite sutra. Jedan starac tamo kaže, a doktore, šta ćemo s ovo pečenje? On pogleda okolo, kaže, ajde stari, uđite, izvinite, starac je ipak u pitanju. Kaže, gde je pečenje? Pa pečenje primokrenje, kaže. Kaže starac. Dobre, ali kad će kod lekara? Da. Dakle, zabranjeno za mlađe od 25 godina. Od 25 godina. Starije od 80. Dobro. I za one koji imaju slabo srce. Vic je užasno bezobrazan. Dobro. I sa razlogom upozorava. Dobro. Dođe komisija iz Ministarstva zdravlja da vidi kako je stanje po bolnicama. Uđu u prvu sobu, jedna sestra, mlada, lepa, 25 godina, plavuša, sve na mestu, sa oproštenjem, pacijentu. Dućka onako malo, ja? Komisija kaže, šta radi ovaj? Kaže, uzima uzorak sperme. U redu. Uđu u drugu sobu, i druga medicinska sestra, baba, 126 godina, brkate, se po kaldrmi vuku, sa oproštenjem, nekom nesrećniku, ubi ga. Šta radi ova? Pa kaže, isto uzima uzorak sperme. Komisija zbunjena. Kako kaže, ovde mlada, lepa, a ovde ova baba. Pa kaže, ovaj drugi došao preko socijalnog. Preko socijalnog. Kad smo ovde, hoću ja da te ispričam jedan vic. Ovo je vic iz nekih davnih, davnih eona. Znači, pre jedno 5 do 7 hiljada godina dešava se u Donjem Egiptu. U nekom odelenju, u razredu, učitelj naredi deci, pametna deca, lepa, sedi mala, neka nefretetica sa kikicama, ne ona prava nefreteta, nego isto zvala nefreteta, pored nje sedi mali neki Tutmozis i tako, onako čačka nos i gleda šta priča učitelj, a učitelj kaže ovako, deco, sutra ćemo imati diktat, donesite kamene ploče, gleta, čekiće, naravno, sve što sleduje. Deca, šta će sutradan robove najme, a tamo umro Ramzes III. Dođu robovi, donesu kamene ploče, donesu gleta, učitelj kaže, sad počinjemo. Kaže, pišite ovako, naš faraon, oni, naš faraon, klešu, je bio, on je bio, tirani, već počinju poput Srba, da, ona, da ugovaraju faraona, da bome, je bio tiran. Kaže, bio je prepotentan, on je bio je, i u jednom trenutku ova mala Nefreteta, odnosno mali Tutmozić stane i kaže, Nefi, kako se piše prepotentan, s dva ili s tri k***? Dobar. Jesi našao to negde u literaturi? Znao sam ga. Znao si. Ali pa eto da gledalci. Boro, imaš neku pesmu još? Imaš? Pa, pošto pišem za Frankfurtske vesti. Za Frankfurtske vesti, ajde da čujemo. Jeste, ovo je jedna kolumna koja se zove... Pa nemoj kolumnu, daj nam pesmu, bre. Pesmu, ajde pesmu. Aj pesmu, bre. Aj pesmu. Pesma je o pisanju pesama. O pisanju pesama. O pisanju pesama. Samo da nađem. Da iskopam. Zamislite ovo mazno neko. Napolju rosi kiša sitna, pa je zbog toga ulica vlažna, a kiša sitna nije ni bitna, ulica vlažna nije ni važna. To pesnici samo seru da naprave atmosferu. Pred gajbu došla pomoć hitna, koja je važnija od sitne kiše.
pomoć je hitna, veoma bitna, ako mi ljubav ne voli više. Više ili manje, uglavnom sranje. Ne pada ništa i sve je suvo. Vremenske prilike gube na značaju, ma nek je suvo, boli me uvo, samo da ljubavne veze ojačaju. Hitnu nek otkažu, pardon, hitnu nek otkažu, ništa ne pomažu. Ili ljubav jača, ili orlovača. Ili orlovača. Slušaj, mi ćemo pustiti dosta tvojih pesama. A da, sad ćemo pustiti. Svanulo je jutros... Jutro iz... jutro iznad crkve. Svanulo je iz... Jutro, da, da. Nema jutro, ne pominje se jutro pesma. Jes. Svanulo je iznad crkve Svetog Marka. Kada sam napisao tu pesmu? Koliko si imao godina? Pa to je... Sa Buvlje pijace... 80 i neka godina. 80 i neka godina. Treća, jel? Ja mislim, 83. četvrta, tako nešto. Pazi, napravio si mnogo antologijskih pesama. Sigurno će neke ostati zabeležene. Pa iskreno se nadam, mi smo... Ne, nemajte se nadaš, ja ti jemčim. Govorili uglavnom neke pesme koje su lakšeg žanra. Da. Kad svedeš ovako zbir, koju od svojih pesama ti smatraš nekom najintimnijom, kad je ti ocenjivao, kad je ti bio, ne znam sad, nekom ko vrednuje dela Bore Đorđevića, koji bi ocenio najvišom ocenom? Najvišom ocenom. Pa dobro, Pogled Dom svoj anđelo je... Da, to sam znao da ćeš da kažeš dalje. Svakako, pesma koja je proglašena najboljom pesmom svih vremena na ovim prostorima. Ja volim i neke druge pesme. Koje? Pa mislim da je pesma Prezir. Vrlo ozbiljna pesma. U ovom vremenu imam status stoke. Traže da budem onaj koji kleči i da u stvari pevam karaoke, tuđu muziku i tuđe reči. Prezir počinje kada sve shvatiš i kada smrad do tebe stigne, požuriš da svoje račune platiš. Kad se ovako zezde, izvini. Dobro. Prezir počinje kada sve shvatiš i kada smrad do tebe dopre, požuriš da svoje račune platiš i da deponiju napustiš što pre. Đavo sa crveno-crnim plaštom slobodno šeta rajskom baštom, opet su trgovci ispred hrama, mnogo zle krvi je među nama. Svet se promenio, sve juda do jude. Ološ nameće svoje ideje i vidim lažne i bivše ljude, kameleone i fariseje. Pilati peru krvave ruke, za zverstva pronađu opravdanje, počinjem da se smejem od muke, mozak je dobio mesečno pranje. Đavo sa crnim plaštom slobodno šeta rajskom baštom, opet su trgovci ispred hrama, mnogo zle krvi je među nama. Sebičan, bahat i malo uman, po svetu pravi rusva i grdan, Sotona tvrdi da je human i da je anđeo milosrdan. I nož iz leđa ponovo vadim, nada je smenjena razočarenjem, po ko zna koji put to radim, bez trunke mržnje, sa prezrenjem. Đavo sa crnim plaštom slobodno šeta rajskom baštom, opet su trgovci ispred hrama, mnogo zle krvi je među nama. Sjajno. Da li si čuo za Vita Nikolića? Jesi, naravno. Kako ne? Znaš ovu njegovu pesmu, kaže ovako. Kako da objasnim okupljenoj masi jednu zgodnu misl što mi na um pada, da pritom spasi moj život, pasi pasmu i mater i ko mi ga dade. A? Lepo. Sjajna pesma. Ko danas priča o sreći, treba mu sreći. Pazi, kako nisam te čuo. Pazi, ali tvoji oni, kako se zove, u slučaju građanskog rata... A te kratke pesme? Kratke pesme. A, pa dobro. Ajde neku od tih. Dobro, može i duže, malo. Da, dobro. Evo. Kusta meće cigane u filmove igrane. U filmove igrane. Jes. Da. A, da, ova u stvari kompletna glasi. Svi smo mi u istom sranju, ne pričaj o blagostanju, ko danas priča o sreći, treba mu da osjeći. Da osjeći, pa da. To me čika Duško Radović naučio da budem kratak. Kratak, britak, sažet. Pa, da se što manje reči, pokušam... Kažeš to više, jel? Da.
Da. Ovdje nisam kratak. A reci mi, od ovih pesama koje si napisao, koliko zbirki napisao, Bora? Ja imam jedno pet. Sedam. Koliko? Sedam knjiga. Vjerojatno nemaš Srbi bez muke. Nemam, nemam. I to je nedopustivo. I to je nemoguće. Da, da. Srbi bez muke. Da, to je nemoguće, a drugo, da ne posjedujem, ja sam jedan od velikih... I jednu knjigu Brebusa. Brebusa? Da. To je nešto kao Rebusi, ali to je jedino duzom ovog i danas. Aha. Ovako hoćeš, možeš. Brebus. Neki od Brebusa. Malo, nešto kao Rebusi, ali potpuno iščešeno. Jel? Aha. Sad ću to znači. Čekaj, sećaš se ti ono kad smo pravili emisiju, kad su bila dva majmuna, orangutan i šimpanza? Evo, kad se... E, moram dok on traži da vam ispričam ovo. Mi smo na jednom onako lepom pleneru, onako, pravili, razgovarali Bora i ja. I ja pustim jednog orangutana i pustim mladunča šimpanze. Ovo su bili mladunci. I oni prvo pogledaju Boru kao strano lice i pobegnu od Bore. Ali onda malo priđu, Bora ima neku torbu i počnu da čačkaju oko torbe, Bora im se dopadne i mene potpuno zanemare i potpuno se odaju Bori. Kao veliko trojstvo, Bora ih drži onako, mene ne slušaju više uopšte i onda su ti trkeljisali torbu, ja se bojao da to veliko tvoje stvaralaštvo da bome ne nestane. Evo, ovo je Brebus, ali to ćemo morati, pokrit ćemo rešenje. Aha. Jel vidimo? Da? Ne vidimo. Zoomiramo. Jel se vidi? Ova tri indijanca koje hodaju. Jel tako? Šta misliš, koje je rešenje? Pa verovatno neki bik koji sedi. Poslednji mohikanac. To je ovaj. Iza njega, za koga je znak pita. E, to su Brebus. A čekaj, kako ti ravnodušno prolaziš pored kako beše bre ova pesma o Frankfurtu, Gastarbajterska prvi deo. Bolje ti ispričam ja gastarbajterski. Ajde da ispričam. Moj u nekoj dalekoj zemlji. Dobro. Nesrećnik. Dođu u javnu kuću. I kaže, molim vas, dajte mi jednu ružnu, debelu ženu i kiseli kupu star bar dva dana. Za 200 evra, može li? Gazda kaže, pa pobogu. Za te pare možete da dobijete najlepšu prostitutku ovde kod nas i da jedete specijalitet kući. I još raso dobijete grad. Kaže, nisam se ja uželeo pičke. Ja sam uželeo kuće. Kuće? Ti si lusto gradi. Nostalgiča pesma. A kako beše ovaj drugi deo, bre? Ili prvi deo? Prvi deo, da se vedi. Da. Osjećam se ko posljednje govno. A to skriva mi čuvam, pa daj. Samo čutim, a glasno li psovno. Frankfurtu jebem li ti majnu. Čekaj, a zašto bežiš od Amsterdama? E, zašto vam ja pročitao Ognjena Neša? Jer ti je on bio uzor da napišeš Amsterdam. Pa ne, jednostavno. Ali Amsterdam dobro, jeste ali... svetski grad, zaista. Jeste. I onda ne znam zašto i zbog čega, ali napravim tu pesmu onako sedeći ispred Lejce plena, na Lejce plenu, i samo opisivao ono što vidim i to na kafanskom. Ali interesantna stvar u vezi te pesme. U Banja Luci zaostali vojnici onoga UNPROFOR-a već ostali da žive, dopalo im se tamo i napravili band, Joe Coy band. I oni su čuli pesmu Amsterdam i hteli su da je celu otpevaju na engleskom. I onda smo obrnuli situacije, ja sam pesmu prepevao na engleski. Kako si prepevao, bre? Prepevao, pa znam engleski. Aha. A to je svahili engleski, kao što je ovo bio jedan išrešeni srpski. Da. E, sad to naći. Ej, naći ću. Kako se snalaziš tu, Crni Bora? Teško. A? Teško, kako? Ne znam se u koje. Ali,
snađe se nekako. Ne, ako naletiš ti na neku lepu... A, pa normalno. Pa ćemo tražiti tu. Evo, ovo je lepo. Da čuje. O, kosmopolite, vi mnogo volite. Sve što dolazi iz drugih zemalja, ovo vam naše ništa ne valja. Vama se povraća na govna domaća. Govno sa strane lepše miriše, a naše bazdi daleko više. Lepo, lepo. Somebody stole me my bicycle. The bicycle what I have a habit. And when I try to catch him by surprise, he ran away fast like a rabbit. Little dogs are shitting in the streeting. And make dirty my new fancy shoes, want to bite me when each other meeting, I don't want it, so dog excuse. Onda ide refren. In kafana they smoke marijuana. Or some other dope for giving hope. All that night I spent under the table, cause for something else I wasn't able. E, to je ono što zna i narod. Međutim, ta pesma ima nastavak i snimljena je. Joe Cole Band je snimio. Da. In Amsterdam cannot touch the Dutch. There's no Dutch, but others are too much. Black and white, no fight, they are all right. Yellow fellow, tell me to me hello. In a channels, pretty boats are swimming, in a window sitting naked women. Women waiting customer in seats, every tourist staring in the teeth. In Kazana they smoke marihuana, or some bad looking hope, all the time spent on the table, cause for something else I wasn't able. I ovo je najlepše. In a coffee shop they selling dope. The whole city smoking grass non-stop. Everybody stoned in the city, except shitty, everything is pretty. Šta te motivisalo da pišeš to na engleskom, da bi te... Da bi oni otpevali. Onda jesu pevali oni to? Da, oni su to otpevali. Otpevali. Oni su to otpevali, onda je išao ovaj deo koji inače Eddie Grant peva na engleskom. To sam ja otpeo na srpskom. Mnogo je lud grad Amsterdam. U stvari najluđi koji znam. Na lice plenuju na Dan Skveru, ljudi se smeju, ljube i deru. Dano noćno je zezanje moćno. I zadnju paru ja ću da dam, samo da dođem u Amsterdam. U Amsterdam. Da bom. Boro, ajde da vidim nešto, tačka na i da bude. Tačka na i? Tačka na i, najlepšu pesmu koju si napisao. Može iz onih prethodnih. Tačku na i ću staviti jednu ljubavnu pesmu. Ljubavnu, naravno. Ceo ovaj album koji snimamo je vrlo, vrlo ljubavan. Dobro. Ponedeljak je pred vratima, to niko od nas ne sme ni da pomene, i ljubimo se satima, sve dok nas jutro ne opomene, Bože, koliko je volim. Spavaš na mome ramenu, umesto jastuka sam ti ga ponudio, ja se ne usuđujem da dišem, da te slučajno ne bih probudio, Bože, koliko je volim. I dok se borim, da ne izgorim, jer kao šumski požar plamtim, gledam te dugo, o moja tugo, svaku sitnicu želim da pamtim, Bože, koliko je volim. Nama je ostalo da gledalcima Art kanala poželimo srećnu, koliko će biti srećna, ali ako i mi poželimo, može će biti malo srećnija nego obično. Da kusim u drvo, neka bude srećna. Da, da, da. 2009. godinu. Boro, i da ti snimiš bar još dva albuma, da ja... I ja sam tek počeo. Ti si počeo. Ovo je mlada i perspektiva grupa. Ne, ti doživljavaš svoju renesansu. Majke mi, meni je žao. Ono što je država NDK izgubila sa svojim liderom, predsednikom vlade, to će dobiti poezija i dobit će music, dobit će rock. Boro, u ime gledalaca Art kanala, velika ti hvala što si bio njihov gost. I još jednom, Bora i ja vam od srca čestitamo novu 2009. godinu. Srećno, nova godina. Srećno. Živio. Hvala učešću, pozdrav. Hvala i tebi.